Pretpostavljam da je vama veoma interesantno šta se dešava na ovom tržištu bare metal switcha, pa da počnemo od Mine. Iskustva, ideje, rezultati, testiranja. Aha, ovo je. Ovo ćemo da vidimo. Ovako, znači, moje iskustvo sa ovim white switchevima, kako ih ja znam iz dokumentacije, je na nivou dokumentacije. Nisam nikada imala prilike da se tehnički susretnem sa njima uživo, ali sam u jednom trenutku je bila ideja da se u okviru nekog projekta upotrebe ovi switchevi i tada sam jako puno istraživala i nametnula su mi se mnoga pitanja koje su onako, kako kažem, mislim, zdravorazumska iz jednog svakodnevnog inženjerskog života i pre svega mislim da imam puno pitanja i za Gorana, na koje su mi ipak posle ove prezentacije ostala otvorena. E sad, pitam se odakle da krenem. Postoji deo koji je onako čisto vezan za nas i našu zemlju i interesuje me, mislim, znam da nije naročito pametan, ali se tiče čisto uvoza i obezbeđivanja ovih switcheva, se ja čujem, što imam, dobro, i obezbeđivanja zaista toga koji hardware je najbolje naručiti i koji, kažem, relativno pouzdano stiže. A drugo pitanje koje možda, da kažem, malo tehnički pametnije i koje bih htjela prvo da postavim, je šta je, osim odnosa cena-kvalitet, koji je u ovom slučaju zaista kompletno u prilog ovim switchevima, šta je ono novo tehnički što ovi switchevi nude, a što oprema poznatih vendora, koja je višestruko skuplja, ne može da ponudi? Znači, da li postoji neki tehnički kvalitet ovih switcheva i korišćenja ove tehnologije, koji ide u prilog njima, a gde oprema drugih vendora, onih poznatih vendora, nije u stanju da im bude konkurentna, osim cene? Generalno, cena je bila jedan od glavnih parametara, barem u SOX-u, ali takođe rekao bih da je neka fleksibilnost da se naručuje hardware odvojeno od softvera, tako da se ne vezujete toliko za jednog vendora opreme i vendora hardvera, nego da se to nekako diversifikuje, odvoji. Mislim da bi o tome neka od upravnih struktura bolje pričala, s obzirom sam ja ipak u tehničkom smislu. Ja ću svakako da kažem, cena je apsolutno prioritet, ali me interesovalo iz ugla nekoga ko posmatra to sa tehničke strane, da li postoji još nešto. Ja sam stekla utisak da ne postoji, ali bih voljela ono da znam, ok, ako mi neko kaže, pa da znaš, ali možeš da saznaš nešto novo što je recimo zatvoreno u kodu kod CISC-a, to je meni isto argument. Jel postoji nešto što si, daj da kažem, što si makar iz radoznalosti uspeo više da saznaš radeći sa ovom opremom nego sa velikim vendorima? Pa ne toliko, zato što sam ja morao više da se bavim uspostavljanjem funkcionalnosti, osnovnih network funkcionalnosti, da bi postojeći hardware u SOX-u zamenio sa hardverom koji trenutno postoji u SOX-u. Nama je prvenstveno trebao L2 switch i mi smo morali prvenstveno da se bavimo testiranjem u ovoj fazi razvoja SDN rešenja SOX-a. Prvenstveno smo morali da se bavimo razvojem, to jest proverom da li to može da zameni postojeću opremu u našoj. To je bio neki akcent. Sad imam odmah sledeće pitanje koje već se nadovezuje na tvoj odgovor. Sada se ovde po meni uvodi jedna nova doza kompleksnosti prilikom izbora opreme. Nije samo biram vendora, nije samo biram dimenzionišem šasiju, već moram da izaberem hardware i moram da izaberem software. Da li postoji best practice u smislu koji hardware, koji software? Ok, izabrat ćemo ove switcheve i oni se uklapaju sa softverom tih vendora, a ako izaberemo, mislim, da li tu postoji neka interoperabilnost, preporuke, kako se snaći sad u tom nekom novom portfoliju raznoraznih proizvoda? Nažalost, jako teško. Jako teško. Osnovni problem je što je to tržište relativno mlado, tržište kako softvera, tako i hardvera. Samim time, istraživanje koje je bilo potrebno, koje ja sam delimično radio, delimično su radili više upravne strukture, uopšte nije bilo jednostavno. Znači, dok kod nekih drugih vendora ili kod druge opreme
ili kod drugih stvari, vi možete da imate određenu iskristalisanu strukturu, ako vam treba ovo, kupit ćete ovo, ako vam treba određenu, ovo tržište je nažalost još uvijek mlado, još uvijek se pojavlja mnogo startup firmi koje možda i nemaju gotova rješenja, koje nemaju infrastrukturu, koje nemaju mogućnost podrške, ili je imaju, ili je imaju za mali broj korisnika, samim time nije moguće unapred reći da tako jednostavno i decidirano reći, mi imamo data centar, mi ćemo u stvari kupiti taj switch i mi nećemo uzeti piku, uzet ćemo Cumulus, zato što je to dokazano da radi tako. Dobro, i na osnovu čega ste onda doneli odluku za ono što ste na kraju Soxu pustili u produkciju? Pod jedan, nismo još uvijek pustili produkciju. Aha. Pustili smo delimičnu produkciju, zato što smo naleteli na određene probleme i ideja je bila da se to uradi onako jednom sporom migracijom, da bi se bilo kakvi incidenti izbjegli. Pošto postavili su problemi sa S-Flow praćenjem, postavili su problemi sa SNMP-om, opet kažem, odlično smo imali podršku, dobar da je toga rešen, ali to i dalje nije zrelo za produkciju u potpunosti. Na svim portovima, sa svim korisnicima i tako dalje. Znači, malo smo bojažljivi. Ono što sam teo da kažem je da nije... odabir je, nažalost, bio eliminacioni i kako bi se moglo po ceni dobiti, a iz druge strane, određene iskustva koje smo imali, kao što rekao, instalirali smo nekoliko network operativnih sistema, pa smo onda tek na kraju došli do Picosa, bilo je u tome kojom brzinom možemo dobiti osnovne funkcionalnosti. Kod Cumulusa se to na početku pokazalo kao dosta teško. Jednostavno, Cumulus ima neku terminologiju drugačiju, neke stvari se kod njih drugačije konfigurišu, oni su možda čak bliži nekom bare metal hardveru, da vi bukvalno sve programirate, ništa nije podrazumevano, dok kod Cumulusa vi već imate jedan malo zatvoreniji proizvod, jedan proizvod koji više liči na neko klasično konfigurisanje nego što liči na programiranje switcha. Ja sam pravio čak i na jednom sastanku koji smo imali, sam rekao da mi ovo više liči na programiranje switcha nego na konfigurisanje switcha. Dobro, sad se razmišljam u kom pravcu da krenem. Ajde da postavim ovo što se meni nametnulo u startu kao pitanje. Od kog proizvođača naručiti hardver? Da li znate da li postoje neki distributeri u Srbiji koji se već bave uvozom? I ako ne postoje, kako se onda to ide? Kojim kanalima? Kako je regulisan uvoz opreme, licenciranje, da li je potrebna dozvola od RATEL-a ili od nekih dodatnih regulativa, kako je rešena, carinjenje, kako je rešeno. Da li tu ima nekih specijalnih problema ili to prolazi kao, ne znam. To će vam reći Krajko, pošto je on više bio u tome. Znači, nema direktno ovde firma koja to prodaje, ali ima u Nemačkoj koji su bez problema prodali tu opremu, prošlo je neku standardnu carinsku proceduru i dobili smo saglasnosti koje su trebale. Znači, nije bilo nekih suštinskih problema za uvoz svega toga. Dobro, e sad... Može se dobiti. A na pitanje kako se opredeliti, pa EdgeCore je imao jednu sjajnu tehničku karakteristiku koju management voli, niska cena. I kad managementu pokažete nisku cenu, on kaže super, to je to. Samo da jedno pojašnjenje. Kad kupimo Cisco, Junipera, šta mi platimo? Mi platimo taj hardware, ali platimo i ono znanje njihovih inženjera koji je ugrađeno u softver. Jer programiranje, to nije suvo programiranje, samo ajde pusti mi to. To je programiranje da vi morate da... Čujete? To. Samo da mu nađem ugao koji radi. Da svu onu inteligenciju, način pretraživanja, način generisanja ruta, spuštanje u hardware, optimizaciju svega toga, sve ono što jedan komercijalni softver već ima, vi ovdje nemate. Krećete sa open source-om koji je takav kakav je. Svi oni to nude kao gotov proizvod, pokazalo se da je to alfa verzija, nije baš beta, ali neka alfa, malo bolja alfa verzija, gdje su isplivali neki problemi koji su bili dosta čudni. U slučaju Soxa sreća je bila što je podrška bila stvarno dobra. Inače, stvar bi se vrlo brzo završila, mi bi to vratili i rekli, gospodo, kad nešto uradite, javite se. Oni su brzo otklanjali te probleme. Čak su bili jako sretni da je neko to ozbiljno testirao. Ako zanemarimo Google i takve kompanije koje imaju svoje bare metal switcheve, ali koji svoje iskustvo nigdje nisu publikovali,
gde oni imaju svoje razvojne timove koji su u rangu timova koji ima Cisco, Juniper i ostali veliki, tako da njima nije problem da razviju svoj softver. Svi ostali se bave nečim što nije do kraja urađeno. Tako da bilo kakva primjena podrazumeva ozbiljno testiranje, da se uverite da ono što su oni napisali da radi, da stvarno radi. Dobro, a s druge strane to znači da ukoliko se uvozi, uvozi se, da kažem, praktično na svoju odgovornost, u smislu da ukoliko dođe do bilo kakvih hardverskih problema s opremom koja je uvezena, vi spare u zemlji Srbiji nemate. Da, to je to. Tako da, kada se posmatra cena, koja nam je u ovom slučaju svakako apsolutno faktor odluke, tu cenu bi trebalo blago pomnožiti sa nekim, s nekom spare rezervom, jel, ako bi, jel bi trebalo u stvari uzeti rezervni deo. Upravo to, i tu dodati cenu ljudskog rada koji je ovde, da kažem, inženjer sate, koji je ovde daleko niži nego negde drugde u svetu i zbog čega se to možda isplati. Ako bi se to više ovde pojavilo, ja verujem da bi se pojavila i firma koja bi to ovde podržavala i da taj deo ne bi bio problem. Znači ja sutra kad bih naručivala opremu, ja bih ovako najiskrenije rekla pa aj sad da ja naučim ovo isto što i Krajko, pa možda bude neke koristi. Mislim, pretpostavljam da i ostali tako razmišljaju. Tako da to mi je bio zaključak, to je meni bio stav otprilike. Ako postoji neko ko u Srbiji ima iskustva sa time, to je jako vredno pratiti, zato što na kraju super je nova tehnologija, ali ako je vama prvi čovek koji to zna jako, jako udaljen i ako imate hardverski problem, vi ste generalno u problemu. To se slažem. To je sigurno. E sad, da, će kolega da nastavi, imam još jedno pitanje koje bi mi bilo ono sad u ovom sklopu sigurno. S obzirom da je ovo open source, kakav je open source community ovim povodom? Koliko ima ljudi koji aktivno učestvuju u diskusijama i koliko brzo možete dobijete odgovor kada ste u nekoj dilemi? Do sada se pokazalo da diskusija bila na relaciji SOX proizvođač. Jer to jeste open source, ali u smislu da ga vi dobijate, nešto platite, ali taj source code nije publikovan. Znači, nemate nezavisnih developera koji će vam uskočiti sa svojim patchom da to... To, znači, ne postoji. Zove se open source, ali ne u onom klasičnom smislu. Na svu sreću, ovi su jako efikasni, Skype radi, odgovaraju na mailove, malo su vremenske zone, ali ih ima po celom svetu, pa ovaj tim sad lego spava, ovaj drugi se javio, kaže, evo ja sam, evo ti rešenje. Za sad se to kreće u pozitivnom smeru. To sam malo... Da uključimo i Pavla, da ne bude da satira ovde. Ja gledam levo i desno. Ja bih hteo da napravim samo jedan komentar na sam termin SDN. Dakle, pod SDN-om se svašta podrazumeva. Znači, i različite firme i različiti akteri na tržištu imaju različitu viziju toga šta je SDN. Ono što mi ovde vidimo, to je rešenje gde je switch potpuno autonoman. Dakle, ima hardware na koji je stavljen proizvoljan operativni sistem, odnosno mrežni softver. I to je jedna vizija toga, dakle, to je vizija autonomnih switcheva koji rade praktično isto kao switchevi do sada, ali samo koristeći neki drugi softver. Ono što se još podrazumeva pod SDN-om, i ono što makar ja podrazumevam pod SDN-om, to su softverski definisane mreže koje su zasnovane na OpenFlow-u, gde postoji neki bare metal switch koji putem OpenFlow-a razgovara sa kontrolerom koji je van tog switcha, gde taj kontroler onda može da upravlja većim brojem switcheva. I to je nešto čime smo se mi bavili u okviru Amresa i u okviru projekta u kome učestvujemo. Takođe, naravno, pošto sve ovo što se dešava je jedna prilična revolucija na tržištu mrežne opreme, onda oni stari vendori, ja mislim da ne gledaju uopšte blagonaklono na ovo, zato što im ovo u velikoj meri kvari posao. Recimo, ako odete na sajt firme TLF iz Švedske, koju je Cisco kupio ove godine, onda ćete vidjeti da oni pod SDN rešenjem podrazumevaju konfigurisanje mrežnih uređaja putem NetConf-a sa YANG konfiguracijama, što je jedno potpuno drugo viđenje toga šta je SDN. Dakle, i u tom slučaju postoji neki server koji upravlja konfiguracijama na udaljenim ruterima, ali koristići nešto potpuno drugo, koristići jedan klasičan legacy, da kažem, mehanizam iz računarskih mreža. To, znači, već to postojanje većeg broja različitih viđenja toga šta je SDN govori da se još uvek tržište nije stabilizovalo i da još uvek nije jasno u kom će pravcu sve ovo otići.
činjenica opet s druge strane da su neke firme poput Google ili Facebooka ušle u proizvodnju svičeva i da imaju svoje svičeve i da postoje sada da Brocade izbacuje stalno nove čipove koji imaju praktično kompletan switch sa velikim brojem 10 gigabitnih 25 puta 100 giga portove koje omogućavaju firmama da lako naprave svoj bare metal switch, govore u prilog toga da će se verovatno ići u ovom pravcu. A ova revolucija je, ja bih rekao, veoma slična onome kada se sa mainframe-a prelazilo na PC. Dakle, od situacije gde je kupovano sve od jednog vendora, sada dolazimo u situaciju da možemo da kupimo PC, odnosno bare metal switch, i sad Windows, Linux, ili u ovom slučaju, ne znam, Onos, ili Open Daylight, ili Riu, ili već ovaj Onije koji ste vi koristili, dakle, to je jedna revolucija. Međutim, moje mišljenje je da još uvek nije zrelo. Da još uvek to što postoji, da ja ne mogu čak da kažem na tržištu, ali da među tim softverima koji figurišu sada, da oni još uvek nisu dovoljno zreli da bi mogli da konkurišu postojećim uređajima vendora. Dakle, ono što smo mi radili u okviru Amresa i u okviru Žen projekta, tu ima nekoliko aktivnosti koje su zasnovane na SDN konceptu i što se trenutno radi u okviru projekta, to je SDX koji je Perke pomenuo u svojoj prezentaciji, odnosno jedna varijanta tog SDX-a, to je SDN IP, koja je varijanta Software Defined Exchange-a u okviru ONOS projekta. Onda radi se neka aplikacija za Bandwidth on Demand koja treba da uspostavi vezu s kraja na kraj iznajmljenu korišćenjem kontrolera koji upravlja većim brojem svičeva. Takođe, u prethodnoj fazi projekta je rađen jedan mehanizam koji eksportuje informacije u NetFlow formatu, pošto klasični ovi svičevi mnogo toga nemaju, što imaju, klasični bare metal svičevi nemaju mnogo onoga što imaju ovi svičevi koji se kupuju od etabliranih vendora. Tako da, dosta toga je rađeno. Rađeno je uglavnom u okruženju emulatora, znači Minineta, OpenV switcha i sličnih softvera. E, ono što se sad trenutno dešava, to je da se pravi jedan test lab u kome će biti Corsa, PK8 i Dell switchevi, tako da će u okviru tog Giant projekta u kojem mi učestvujemo biti mogućnost da se malo više poigraju ljudi na realnim rešenjima. Ono, sad ja ne znam, pomenuli ste, ja možda tu malo se još osvrnuo na neke mane tih rešenja. Pomenuli ste recimo da ste imali problem sa BGP-om, pa tu su rute ulazile i izlazile. Ja ne znam, taj switch koji vi koristite, da li on ima klasičan FIB ili ima flow tabelu kao open flow tabelu? Pošto ovi open flow switchevi koji imaju flow tabele, te tabele su relativno male, ono što je u hardveru. Znači, to su reda nekoliko hiljada do recimo 10.000 flow pravila koje mogu da se spuste u switch. To već predstavlja ograničenje zato što klasični switchevi mogu da imaju stotine hiljada, odnosno milion ruta, odnosno veličinu FIBA. Prosto različite su tehnologije. Pa mi interesuje da nije to možda bio slučaj. Ne. Radilo se o nekakvim nestabilnostima koje se nalaze u samom mehanizmu odabira najbolje rute u okviru BGP-a. Nije imalo veze sa brojem ruta. Imalo je veze sa time što jednostavno root server koji je komunicirao sa switchem je u jednom mestu napravljena greška u konfiguraciji, a ta greška u konfiguraciji je dovela do ogromne nestabilnosti routing tabele. Nema veze sa brojem ruta. Zaista, nije to bio problem. Mene interesuje, znači ono što sam rekao da je jedna od stvari koja mene brine i recimo ja, kada bi imao opciju sad da li da ubacim takav switch u produkcijnu mrežu, bio bih vrlo oprezan. To je recimo taj Onije software. Ja ne znam, koje godine je izašlo prvi release tog software? Onije je samo metod ubacivanja network operating sistema na switch, kao BIOS. A to je Cumulus? Cumulus je... Ne, to je univerzalni standard. Ne, šta je operativni sistem koji je na samom switchu? PK8, PK8, to je PIKOS. Okay. To je operativni sistem. Kao što je Cumulus operativni sistem, network operativni sistem. On je samo metod kako vi to ubacujete. Kako ubacujete network operativni sistem na konkretan switch? BIOS, ako ćemo da pravimo paralelu sa klasičnim...
koja je sad verzija, da kažem, koliko je star taj softver, koliko često izlaze release, ako možete neki komentar, samo me interesuje prosto koliko se to aktivno razvija. Veoma aktivno naše intervencije, to jest naši debuginzi su doveli do dve verzije softvera. Tako da... Ako mogu još jedan mali komentar, malo smo počeli da mešamo pojmove. Pojavio se SDN odjednom, u stvari prezentacija je bila testiranje bare metal switcha. Znači hardvera sa nekim softverom, u ovom slučaju PICOS, koji je imao, koji ima funkcionalnost klasičnog switcha. Znači nije testirano SDN rešenje. SDN rešenje je nešto što je, da kažemo, sledeći korak. U prezentaciji na nekoliko mesta. Spominjalo se, ali nije ozbiljnije testirano. Znači, to je već nešto drugo. Bio bi malo preveliki iskorak da stavite bare metal switch i da odmah prenete na SDN u produkcijone mreže, kao što ste sami rekli, ja to ne bi. Pa i mi razmišljamo da li bismo. Neko pravilo u SOX-u je da pre nego što se nešto pusti u produkciju, da se ozbiljno testira i da budemo sigurni da će to da radi. Znači, da ne pustimo pa da se igramo sa željenim saobraćajem i to je upravo ovo, ova iskustva koja imamo. A još bih se osvrnuo na komentar na temu Broadcoma. Jeste, Broadcom izbacuje čipove, ali ako se prebacimo nešto što je svima nama verovatno mnogo bliže, grafičke videokartice, sve one se baziraju na istim čipovima koje izbacuje ATI ili Nvidia, ali različiti proizvođači od tih istih čipova naprave bolje ili lošije grafičke kartice. Tako da same karakteristike Broadcom čipa nisu garancija da će ostatak hardvera kao celina funkcionisati na zadovoljavajući način. Ne, moj komentar je bio samo u smislu da mnogo toga postoji gotovo već u čipu i da onda effort koji je potreban da bi se napravio, da bi se zaokružilo hardversko rešenje nije preterano veliki. Ne slažem se. Naše testiranja su pokazala da to nije tačno. Šalu na stranu. Na teži način. Znači, šalu na stranu, treba biti krajnje oprezan sa bare metal switchima. Oni su jako primamljivi, kao što rekoh, imaju sjajnu tehničku karakteristiku za management i jeftini su. Zato što onda ljudi moraju da dopune onu cenu do 20.000 eura, dolara, koliko košta Cisco, da bi implementirali tu funkcionalnost koja je neophodna da imate gotov proizvod. E sad ja tu imam jedno pitanje. Koje su sve znanja koje je potrebno da ima taj čovek koji dopunjuje onih 20k razlike? Kako, znači, to po mom mišljenju nije samo klasično znanje, recimo, network inženjera koji radi neku Juniper Cisco opremu. To nije klasično programersko znanje. To je koji sklop otprilike sve znanja koji je potreban? Da kažemo da ima nekoliko pristupa. Jedno je, odete pa kupite softver, kao što je PICOS. I onda treba da znate protokole, treba da znate kako to mora da se ponaša, pa kad nešto se ne ponaša, da znate šta ćete vam tamo developeru da kažete, e vidi prijatelju, znaš, tamo ti ona tabela ne radi kako treba zbog toga, kaže, baš fino, super, sad ću to zakrpiti. Znači, da ne radi direktan razvoj. Drugi je pristup, ne, ja ću da pišem svoj network operating system, kada treba mnogo znanja i ne jedan čovek. Znači, neko ko zna internu arhitekturu switcheva, kako to softverski radi, kako ti algoritmi funkcionišu, formiranje tih ruta, koje mi zovemo rute koje mi ovako vidimo, ali znači, na nivou hardvera se to malo drugačije radi, algoritam za pretraživanje svega toga. Znači, tu treba mnogo znanja. I razvoj od nule, mislim da nije realan, bar u ovom nekom našem okruženju. Na elektrotehničkom fakultetu pod rukovodstvom profesorke Aleksandre Smiljanić postoji jedna grupa koja se u nekoj meri bavi time. Ali ne na nivou, sad ću mi sami da napravimo svoj network operating system. Ali bar ga znaju i znaju čim, kako da se igraju s njim. I treća je varijanta, ok, neću da čačkam direktno na switchu, inteligenciju ću da prebacim na kontroler, gde postoje opet, da kažemo, tu malo više open source rešenja, gde tu postoje gotovi neki software, postoje neki scripting jezici koji omogućavaju da se to na malo lakši način prevaziće, ali kao što Pavle reče, ja to ne bih, još se mi igramo s tim, nije to još dovoljno stabilno za produkciju. SOX je rešio da se igra sa nekom novom tehnologijom. Hoćemo da vidimo kako to radi. SOX se bavi jednim specifičnim delom posla, znači nama ne treba puna funkcionalnost od toga što Cisco nudi. Ideja je da li možemo sa jeftinijim hardverom i nekim softverom da dođemo do funkcionalnosti koja je potrebna za SOX za manje para. Nadam se da sam odgovorio. Da. Da ne bude da samo mi mislili da ćaskamo, da li publika ima pitanja?
Izvolite. Duško Cupać iz Alcatel-Lucenta. Jeste da sam ispred vendora ovde, ali jedno pitanje. Svi operateri danas teže, da kažem, da gurnu sve svoje što više svoje investicije u CAPEX. A ovo vaše rješenje ipak zahteva malo više OPEX-a. Komentar. Da. Lepo je sve gurnuti u CAPEX ako imate budžet. Ako nemate budžet za veliki CAPEX, onda tražite alternativno rješenje. A samo jedno pitanje, kako ste zaključili da ovo zahteva više OPEX-a? Ali development je OPEX. CAPEX. Ima tu, mislim, to je oko tumačenje CAPEX, OPEX, prebacivanje je vrlo... Development vam nije primarna delatnost. Da, baš tako. Nije vam primarna delatnost i ako angažujete nekoga koji ima znanje, mislim, u principu, ako se gleda onaj total cost of ownership na 5 godina, mislim da to u svakom slučaju ide u prilog ovom tipu opreme. Bez obzira da li delimo CAPEX, OPEX. Znači, kad se gleda total cost, mislim da u svakom slučaju je na strani, novac je na strani ovog rešenja. Tako mi se čini. Pitajte vaše financija na misu. Pošto mnogi nerezonske stvari... Ne, nije ovo nerezonska. Znam tačno o čemu... Mislim, razgovarala sam o ovome. Vrlo sam sigurna. Ajde da ne pričamo mimo streama. Izvolite. Do reče, Dušan Vučković sa Elektronskog fakulteta iz Niša. Mogu samo da izrazim divljenje vašim naporima da sve to sprovedete u delo, ali ono što mi nije jasno i što je koleginica pomenula malo pre jeste kako opravdavate tu razliku od 14.000 dolara tim silnim satima koje su investirani, kako se nama čini, u čišćenje bugova softvera jednog vendora. Jer ako su bila dva major release-a posle bugova koje ste vi otkrili, vi de facto pronalazite bugove u tuđem softveru. Postoji jedan tu zanimljiv detalj, a to je činjenica da je retko ko mogao da testira na nivou saobraćaja na kome mi testiramo. Ja većinu mojih testova koji nisu bili bazirani na višem, većem protoku, raznorodnijem saobraćaju, Edge Core je prošao bez apsolutno bilo kakvih problema. Tako da ono što smo mi, šta smo mi radili tom jadnom switchu, ja ne verujem da je iko radio. A po entuzijazmu one druge strane i developera, oni su prvi rekli da kao niko nije baš toliko saobraćaja propustio kroz njega odjedan put, toliko raznorodnog, s toliko različitih VLAN-ova, toliko različitih streamova, toliko različitih načina rada sa switchem, jednostavno mi smo bili tu ipak malo specifični. To isto treba uzeti u obzir. I po količini saobraćaja i po različitoj prirodi saobraćaja koji je SOX propustio kroz taj switch za vreme testova. Još neko pitanje? Bilo je pitanje čime opravdavate razliku između 6.000 i onih 20.000. Ne znam da vam kažem. Počeli smo. Kad završimo, kad izvučemo neki konačan zaključak, reći vam da, to se isplatili, ne, to se ne isplati. SOX je krenuo kao projekat entuzijasta i mi smo otvoreni za nova rešenja i volimo da se igramo s novim rešenjima. Imamo mogućnost da nabavimo neki hardver koji nam omogućava ta testiranja i krenuli smo dosta hrabro, moram priznati, u rad sa bare metal switchima. Čitali smo marketing, to je sjajno, to je bajno, šta će vam Cisco, to sve savršeno radi, evo gledajte Broadcom i onda daju karakteristike Broadcom čipa. Nismo početnici, znamo da karakteristike čipa nije isto i karakteristika cele kutije. Pokazalo se da ima problema. Međutim, pokazalo se i da postoji pravac za rešavanje. Znači, bio je problem punjenja hardvera, bio je problem da je CPU počeo da rutira saobraćaj u suštini, umesto da ASIC čip radi svičevanje. Znači, da, to ne valja, ali očigledno da se to može lako prevazići. I pokazalo se da su ga lako prevazišli. Znači, u roku od 2 dana je stigao novi release softvera koji to prevaziša. Dokle ćemo stići, ne znam. Zašto je ovakva platforma interesantna? Na Telforu, ako ste imali prilike da slušate neka prezentacija, 4G, 5G,
najavljuju se različiti servisi koji neće više moći da se baziraju na klasičnom switchingu i klasičnom routingu. Znači, morat ćete da imate fleksibilnu mrežu koja će na neki način da se integriše sa aplikacijama. Da, nudi Cisco, nudi Juniper, sve to, ali ne za onih 20.000, nego za pet puta toliko. Znači, još neko znanje koje je tu sadržano i koje verovatno nije dovoljno, jer sada takvo njihovo rešenje morate da integrišete sa vašim aplikacijama. Znači, morat će da se radi neka kastomizacija mreže servisima koje vi nudite. Hoćete to da radite in-house ili ćete i to da date vendoru. Pa kad sve te troškove podvučemo crtu, onda možemo kažem, e da, jeftinije je otići kod vendora. Ili ne, jeftinije da radim ja u kući da to integrišem. Bilo kakav rad na razvoju takvih platformi zahteva mnogo znanja. Znači, početnik tu nema šta da traži. To da se razumemo. Znači, onaj ko nema ljude koji mogu nešto, koji da iščitaju, da nauče, da urade na nivou interne arhitekture switcheva, Pavle tu može najbolje da vam kaže. Što bi rekli, trust mozgova u Giantu i u nastavnim istraživačkim mrežama, pa imaju problema da to dovedu u red. Možda neka iskustva sa tog testiranja. Ne, mislim, naše iskustvo neka u onim okruženjima u kojima smo mi radili, da je to isto puno bugova. I da neke funkcionalnosti nedostaju, da u tim nekim open source softverima, konkretno u Open vSwitchu, radili smo neku aplikaciju za mobility, korišćenjem labela, jednostavno stoji da switch može da skine labelu, ali da onda ne može dalje da izvrši rutiranje na osnovu onoga što je iza labele. I to stoji u softveru kao komentar, pošto je open source, znači vidi se sav kod, stoji kao komentar, ova funkcionalnost još nije implementirana i ne znamo kada će. Kad se vratim sa pauze za kafu, implementirat ću. Ja moram da vam dodam nešto, s obzirom da je moje iskustvo pre svega iz ovog vendor, poznati vendor sveta, takvih situacija ima jako puno. Pogotovo ako radite nešto novo, pogotovo ako radite nešto što ste, ajde kažem, među prvima u svetu koji to rade, nailazite na gomilu bagova. Veliki vendori, vrlo ozbiljne kompanije, neću sad da imenujem jer nije lepo, ali mnogi od njih imaju vrlo ozbiljne bagove. Ja lično pokrenula nekoliko rilisova, isto ovako kao što kaže Goran. Tako da, čim radi, mislim, nažalost, generalno je tendencija u svetu da se sve puštaju, kako kaže Krajko, alfa verzije, i čim radite nešto što je prvi put i što je novo, vi sigurno ne ilazite na bagove. Pitanje je samo koliko se brzo ti bagovi rešavaju i da li imate nekome da se obratite i ne, i kakav je respons. To je ono što je ključno. A bagovi svakako postoje i kod jako velikih vendora. Da, ovde je konkretno problem bio što iza tog open source softvera postoji softver koji nije open source. I onda ovaj open source se baš ne održava uvek, a ono što nije open source se prodaje, tako da tu ima razlike. To da. Ta podrška je bila zaista, ja sam najviše radio sa njom, pa najviše o njoj mogu da pričam, je zaista bila prvoklasna. Tu ne možemo uopšte da kažemo jednu reč protiv, jer zaista, ne, čak i od nekih sitnih problema, zaista i taj release koji je napravljen je odmah to rešio. Mi smo dali tačnu specifikaciju problema i dobili smo tačno specificirano rešenje. Tako da je to zaista bio jedan deo koji ne znam da li kod većih vendora baš toliko brzo funkcioniš. Ovo je bilo za 72 sata praktično. Zavisi koliko je to u fokusu i na koga ste naleteli. Jel? Bože, mislim, kažem, zavisi od slučaja. Kažem. Još jedan komentar. Koja je prednost kad ste pionir u nečemu? Proizvođač vas drži kao malo vode na dlanu i stvarno direktno komunicira s vama. Znači, dobijete na Skype vezi čoveka koji je pisao softver. Kada se to dođe do stabilne verzije, kad se pojavi na tržištu, nema šanse više da vi dođete do tih ljudi. Da, ima ništa, prijavite, pa ćemo da vidimo, pa će to naš support da first level, second level, third level support za mesec dana, možda neko kaže da, uzet ćemo u razmatranje, na našem roadmapu je to za 8 meseci da se popravi. Što je standardno i kod svih proizvođača, malih, velikih, to je. A kad ste pionir, znači kad je njima u interesu da taj proizvod postane stabilan i da se pojave na tržištu sa kompletnim komercijalnim rješenjem, onda imate tu privilegiju da možete da utičete na to kako se proizvod razvija, da možete da forsirate funkcionalnosti koje su vama jako interesantne, da se prve dovedu do nekog stabilnog nivoa, a posle ovo ostalo što vas ne zanima, pa možda će neko drugi da sedne s njima i nastavi da
da se petlja. Znači, jeste vi ste u neku ruku deo tog njihovog razvojnog tima, da li ste spremni to da finansirate, da uđete u tu igru, to je veliki rizik, kao što rekoh na početku, niko ne zna, mi još uvijek ne znamo kako će se to završiti. Optimisti smo, za sada to ide u dobrom pravcu i trebalo bi da dođemo do stabilne verzije, ali dok to ne bude, dok ne prođe sve naše testiranja, iskreno čeno, ne mogu da vam to kažem. Ajde samo ja, možda još jedan komentar. Ja sam možda delovao kao skeptik povodom svega ovoga, iako nisam, znači ja duboko verujem da će ovaj koncept zaživeti prosto zato što će tržište da ga nametne i zato što će onima koji kupuju tu opremu biti jeftinije da mogu da kupe odvojeno hardware, odvojeno software i da kupe ono tačno što im treba, a ne da dobiju ogromne pakete sa milionima funkcionalnosti koje im ne trebaju. Naravno, to je hrabro i za pohvalu po meni što ste krenuli u to rano, ali naravno sad pitanje je trenutka kada će to doći na neku stabilnu granu, tako da ja sam onako više pokušao da budem devil's advocate, da stavim kontra neke argumente koji su u suprotnosti sa onom nekom vizijom, ovo je super nešto. Ne kažemo da je super. Kažemo da ga treba dobro testirati zato što ga vredi testirati. To je super kao ideja koju treba posvetiti neku pažnju i dati joj određeno vreme, specijalno ako ste u mogućnosti, zato što je to jednostavno jedan trend koji vredi ispratiti, ide u nekom pravcu. Produkcioni saobraćaj na tome nesigurno, ali vredi krenuti u tom pravcu i vredi iskoristiti šansu koja se trenutno postavlja. Sad mi kažete produkcioni saobraćaj je nesigurno. A sa kojim saobraćajem ste testirali? Jeste koristili test generatore, saobraćaj generatore ili šta ste radili? Nismo ga pustili u punu produkciju. Pustili smo određene vilanove. Znači, bilo je u određenoj vrsti produkcije, ali da smo to stavili u backbone pa pustili ceo saobraćaj SOX-a kroz to, daleko od toga. Jasno. Ali je problem bio što smo određene vilanove ili određene delove puštali na tu mašinu i ona nije pravila. Problemi su nastali kad je taj protok malo ako skočio, 8-10 giga, tad je već počelo malo da... Problem je u stvari skalabilnost, nije problem da li postoje fičeri, nego kako se ponaša kada... S-Flow je dobro funkcionisao do 1G, međutim, posle toga smo primetili da jednostavno ne funkcioniše jednako dobro. A možda treba uzeti još jaču šarsiju? Nije do šarsije, baš i do softvera. Zato što problem je bio na 1G, posle sledećeg ili se problem transferan bio na 10G. Tako da, opet, do softvera je. Ajde da se vratimo na S-Flow. S-Flow je nešto što je procesorski jako zahtjevna funkcija. Ako pogledamo šta brand name vendori nude, to su obično kutije koje imaju poseban hardware za S-Flow ili NetFlow, što kažu, ne daj Bože, NetFlow, to je još jedna kutija za to. U specifikaciji ovog hardvera se ne spominje da postoji poseban hardware za S-Flow. Tako da... To je nešto što je nama interesantno. Da li će oni uspjeti i na koji način da isteraju da S-Flow radi na zadovoljavajući način? Znači, S-Flow je statistical flow, ne analizira, znači radi sampling i na nekom nivou tamo, ne znam, svaki 5, 10, 1000, 8000 paket uzima u obzir. Da li će oni uspjeti da izgenerišu rješenje koje je zadovoljavajuće? Znači, ako gledate papire, specifikaciju i kažu da, naravno, to sve radi, nemojte to sumnjati, ne znam, i onda opet Broadcom čip ima ne znam koliko gigabita, terabita i tako dalje, gde vi vidite na nivou kutije, konačno, to nije baš tako. Bili su ti problemi, kažem za sad, na S-Flow se radi, kad pustite traffic generator, on to lako rešava. Proces učenja kod S-Flow-a, znači šta radi S-Flow? On ima neke streamove i onda samo uveća brojače. Ali dok ne napuni tabelu sa streamovima, to troši resurse strahovito. Gde su i oni na kraju rekli, pa da, znate, kad se uključi prvih 20 minuta CPU ode ohoho, a onda posle se stabilizuje. Znači kad uključujem switch, uključujem ga ujutru, 5 ujutru kad mi je mali saobraćaj. Da polako se puni, ali to nigde ne piše na internetu. Niti vam je on to bilo gde rekao. Znači, to je rezultat nekog testiranja. Znači, opet, tu je neki softver koji se vrti. Koje su krajnje granice tog softvera? Iz nekih drugih projekata znam da developeri nemaju pojma o tome. Znači, performanse, čak i kod mreža, koje bi trebalo da su dobro testirane, oni su suvi softveraši, oni sede čukaju kod, jel to radi, a performanse, pa kupi veći switch. Otprilike je to neki standardni rezon. Čekaj polako. Taj čip može to. Šta ću ja sa većim switchem? Ako iz ovog čipa koji to može niste izvukli, nećete ni na onom većem. Problem je okruženje, ne sam taj čip.
Dalji komentari? Publika? Sloba? Uvek ima nešto da pita? Ja neću ništa pitam, nego sam htio samo jedan mali komentar. Kao stari informatičar, preko 30 godina, naravno, što je rekao Krajinović, od početka onih velikih računara, gde je samo od jednog kupca si mogao da kupiš opremu, sad je to distribuirano na tačke i potačke, ali to istovremeno znači da moram imati mnogo više znanja, ne kod jednog, nego što više ljudi i obrazovni sistem. Evo, posebno elektrotehnički fakultet, predlažem da u svoje programe ovu problematiku u tim specifičnim izbornim predmetima uvrsti. To je prvo. Drugo, mogu da vam čestitam organizatoru na ovoj konferenciji i nije ni čudo što se Volko pojavilo da sluša. Eko sam se ja ovako amator, kao stari inženjer i magistar, prijavio. Inače, aktivan sam u Društvu informatike Srbije. To znači da je već ovo kod nas potrebno i mi ćemo kao udruženje, da kažemo, prva srpska stručna organizacija iz informatike, se truditi da prvim našim sesijama postavimo i pozvaćemo vas za saradnju. I treće, čestitam svim ovim firmama koje učestvuju i ovo je znak da Srbija ima snage, ima kadar, ne znam da li ima para. Hvala. Ako mogu, zahvaljujem na komentarima. Za Minu jedno pitanje. VIP se hvali na sva usta kako je krenuo u 4G sa virtualizacijom, virtualnom platformom, čak je bila prezentacija svega toga. S druge strane, opšti je stav da bare metal switchevi SDN, to je nešto što je prirodno za virtualno okruženje. Da li ste razmišljali o uključivanju bare metal hardvera i SDN rešenja ili nešto tako u vaše virtualne platforme? Da. Mislim, tako smo i... Da pitam, jeste testirali, ako niste objavili, onda znači da ne možete da objavite. Ne, sad ću vam odmah reći da, razmišljali smo. I ono što, juče je bila prezentacija gde se predstavilo kako je podignut praktično virtualni kor i, mislim, sad da ne ponavljam celu prezentaciju, nadam se da je neko pratio od prisutnih. Paralelno sa time je išao projekat koji sam ja vodila vezan za SDN. Lako je da vi podignete virtualnu mašinu, na njoj podignete testni virtualni kor i zatim tu istestirate nešto. Mislim, to nije lako, ali da kažem, to je nešto što je izolovan sistem. I nama, s obzirom da smo mi mobilni operator, je zaista core biznis. Upravo to, da se podigne volte poziv preko virtualnog kora. To je nešto što je nama apsolutno core biznis. Sam SDN, nama preko SDN-a bi u tom slučaju trebalo trči billing, trebalo da trče neke ili signalizacija ili nešto što je vrlo opasno, čak i nije tako veliki saobraćaj, ali je bilo kakav gubitak paketa, bilo kakav nepouzdani rad ima ogroman impakt i jednostavno niko nije bio dovoljno hrabar da pusti takav saobraćaj preko nečega što je testno. Tako da mi zapravo nismo imali case za testiranje. Lako je da napravite poziv jedan, a sad jednostavno nama je core biznis ono što smo testirali. Sam switching u data centru je nešto što nam je neophodno i neophodno je da to bude pouzdano. I ja sam to, tako smo i počeli, ja sam ovo ispitivala i ok, super, ali ja na ovo billing ne bi stavila. Lepo, ja nemam neki drugi saobraćaj koji tu trči, ali u data centru ja billing ne smem da stavim na to, niti neke druge stvari koje tu takođe postoje, a koje su dosta bitne. Tako da, dogod to zaista ne bude onako dovoljno staro i pouzdano,
ne mislim da može da se zaista nalazi u data centru mobilnog operatera, izuzev u neke testne svrhe. Eto, najiskrenije. Amres, iskustva? Ne, ja sam rekao, mi nismo radili ništa, što je čak ni blizu produkcije. Znači, i to je ono što je jedna od stvari. Dakle, u okviru Gen projekta se mnogo toga završava na nivou prototipa. Prototip pokaže proof of concept, to radi, to može, e, ali korak od toga do produkcionog rešenja je mnogo veliki. Znači, to je isprogramirati rešenje, istestirati ga i verovati u to da to može da radi u produkciji, to je ozbiljna stvar. I zahteva dosta vremena i, recimo, to je, tu je, ja još uvek, nije mi sasvim jasno kako će to izgledati u budućnosti, vjerojatno će u budućnosti neće se to svoditi na programiranje određenih komponenti, nego će se opet praviti neki command line interfejs ili grafički interfejs koji će ispod imati isprogramiran softver. Ali, da kažem, znači, proof of concept u postojećem SDN okruženju je ok i lako napraviti, ali preći na nešto što je potpuno produkcije i ozbiljno jako teško. Za kraj, Gorane, završna rečenica. Pa, jednostavno, potrebno je, nažalost, ovo što smo i ovde čuli, a i generalno rad na svemu ovome, meni lično, koji sam, da kažem, u rolovima sedio i radio u tome, pokazuje da je tu potrebno jako mnogo rada i sa nekim proizvođačem hardvera i sa proizvođačem softvera i da jednostavno jedini siguran zaključak koji može da se daje da ovo jednostavno još uvek nije sigurno i da mora da se još dosta, dosta proverava. Zahvaljujem. Publika za kraj. Nema pitanja. Hoću da predam Slobi mikrofon da zatvori konferenciju kao domaćin. Hvala Krajko, hvala učesnicima našeg okruglog stola. Molim bi aplauz jedan za njih. I tako smo se približili kraju ovog našeg današnjeg druženja. Hvala vam svima što ste došli, ovo je stvarno neverovatan odziv koji niko od nas nije očekivao, što samo znači da ćemo se sigurno videti sledeće godine. Ako nije na RSNOG mailing listi rsnog.rs, pa ćemo onda da se dopisujemo i da budemo u kontaktu oko budućih dešavanja.